ćemo iz programa participativnog budžetiranja da su odvojena sredstva krenuti sa dodatnim uređenjem staze, dakle radi se još dodatnih skakonica, još mobilijari, ono što je karakteristično za samu stazu. Mogu je koristiti svi ljubitelji planinskog biciklizma i nakon trke. Učesnici koji dolaze u Pirot, neki će doći i danas, neki dolaze sutra, imaće prilike takođe da probaju stazu pre samog početka zvanično. Tako da kažem, jako popularna stvar, biciklizam inače se dosta popularizuje, u Pirotu se dosta vozi, obeležen je 3. juna i svetski dan bicikla, ljudi iz Bajkema su takođe učestvovali u toj organizaciji i mislim da ovo je jedna dobra stvar za sve te manifestacije, dešavanja, kada su u pitanju ili sportsko-turistički ili turističke, kako god, ove turističke organizacije će stati kao partner i mi podržavamo ovakve stvari, tako da radujemo se još jednom prvenstvu da se Pirot predstavi u najboljem obliku.